Posle tačno godinu dana ponovo smo u Solunu. Link za taj video od prošle godine možete pronaći u opisu videa i obavezno ga pogledajte ako prvi put dolazite u Solun. A ovog puta ćemo pokušati da Solun doživimo iz drugačijeg ugla. Šta doručkovati kada ste u Grčkoj? Moja prva asocijacija je neka fina grčka pekara, a onda ide i pitanje koliko puta za 10 dana letovanja jedete čuveni grčki specijalitet bugaca? A za one koji ga nikada nisu probali, šta mislite koliko propuštate? Bugaca je grčki specijalitet najsličniji našoj piti i najpopularniji je baš u ovim severnim delovima Grčke. Pored ove slane sa sirom, prave ih i sa spanaćem, a postoje i slatke sa kremom od griza i vanile ili čokoladom. Uvek se ovako služe sečene na ove sitne kocke. Kako je dobra! Da je jedete i na severnom polu, osetili biste miris Grčke i mora. Sve što je dobro ne mora da bude i skupo. Ove dve bugace smo platili 5,4 evra i vredelo je svakog centa. Već smo u prošlogodišnjem videu napomenuli da se u strogom centru Soluna, u neposrednoj blizini Aristotelovog trga, nalazi tradicionalna grčka pijaca. Najbolji način da osetite duh jednog naroda je da prošetate pijacom. Red je da nešto i kupimo na pijaci. Inače se pijaca na grčkom kaže laiki agora ili narodna tržnica, a konkretno ova u Solunu se zove kapani, pa vam i jedan i drugi izraz mogu pomoći ako budete imali problema da je pronađete. Nedeljom ne radi. Posle ove lagane šetnje pijacom, potrebna nam je kratka pauza.
A gde je najbolje popiti kafu u Solunu je možda i najveća dilema. Bezbroj preporuka ćete pronaći na internetu, a mi smo se ovog puta odlučili za jedan od kafića koji se nalaze u ulici Nikis, koja prolazi neposredno pored mora. Kafić Tribeka ima odlične recenzije, a pored pića u ponudi ovog kafića je i hrana. Odličan kafe latte sa pogledom na more. Šta vam je više od toga potrebno? Tri kafe lattea i jedna topla čokolada su nas koštali 22,5 evra. Reklo bi se nešto skuplje, ali s obzirom na lokaciju i kvalitet, a i veličinu kafe, nismo manje ni očekivali. Cenovnik pića nisu imali, a ovo su cene hrane koje imaju u ponudi. Ono što je veoma važno kada negde putujete jesu vremenski uslovi. Ne možete da ih birate i svakako su nam lošiji nego pre godinu dana, ali su i ovakvi u redu s obzirom na doba godine. Vremenska prognoza najavljuje poboljšanje, pa očekujem i lepše kadrove iz Soluna. Vaša borba je i naša borba. Četrnaesti je februar i mi smo u Solunu, a sreća i sloboda do kraja dana su me koštali 3,5 evra. Neke izuzetne poslastičarnice ćete pronaći u Solunu i koliko god puta da mu se vraćate, uvek će biti novih kolača da probate. Jedan od zaštitnih znakova Soluna je i Trigona elinides, kolač koji potiče iz kvarta Soluna koji se zove Panorama. Ova prodavnica se može pronaći i u centru Soluna, a mnogi ne propuštaju da posete Solun, a da se ne podsete karakterističnog ukusa ovog kolača. Ovi deserti se prave u obliku trougla od kora za pitu i pune se kremom na bazi mleka, griza i vanile.
osetit ćete i med i limun kojim se premazuju. Prave se u 3 veličine, pa s obzirom da su izuzetno slatki, savjet je da započnete sa najmanjim, dok ne pronađete idealnu veličinu. Prvi put ih probam i izuzetni su. Nije slučajno što ova tradicija traje od 1960. godine. Nisam ljubitelj šopinga, čak bi moglo da se kaže da sam potpuna suprotnost skupoholičarima, ali je Solun prosto meka za ljubitelje kupovine. Pored nekoliko tržnih centara, gde su rasprodaje gotovo uvek aktuelne, u ulici Cimiski, koja je dugačka više od 2 km, se nalaze radnje svih poznatih svetskih brendova jedna za drugom. Zimska rasprodaja i pravi popusti započinju početkom godine i traju sve do kraja februara. Sa ovakvim cenama, jedini način da izbegnete kupovinu je da ne ulazite u ove prodavnice. A tu su i čuvene kožne jakne kod Jorgosa, koje ovog puta nismo stigli da obiđemo. Posle ovoliko šopinga čovek ogladni. Njegovo veličanstvo Giros. Znate li nekog ko nije probao ovaj grčki specijalitet? Ja ne znam. Napravit ćemo jedan eksperiment. Kažite mi prvih 5 reči koje vam padnu na pamet, a koje vas asociraju na reč Grčka. More je svima na prvom mestu, ali je i Giros kod svih u ovih 5 reči, i to najčešće na drugom mestu. Možda sam vas ja ovim snimkom naveo na Giros, ali isprobajte ovo kod vaših prijatelja, pa pišite u komentaru kojih to 5 reči su vam rekli. Giros će vas ove godine koštati 4,7 evra, ako je suditi po cenama u Solunu. Posle dobre hrane, ako niste pronašli Fantu, može da prođe i pivo. Jamas! Ovo su neke od cena koje možete da očekujete ove godine u Grčkoj. Verovatno nisam jedini, ali od kada u Srbiji imamo Lidl, u Grčkoj sam počeo da kupujem u Masutisu, jer Lidl imam i u Srbiji.
Dan na moru najviše volim da započnem trčanjem, a za sve one koji nisu baš spremni i brzo hodanje je odlično. Pored potrošnje silnih kalorija koje smo uneli, započet ćete dan sa energijom na maksimum, a to je garancija za odlično raspoloženje. Velika novina u Solunu je metro. Posle mnogo godina čekanja, Solun je dobio metro. Ovo nije smanjilo gužve u najprometnijim ulicama, ali je omogućilo nama turistima da se brže i lakše krećemo po jezgru Soluna. Cena karte je 60 centi i važi 70 minuta od trenutka poništenja. Dnevna karta je 2,5 evra. Deca mlađa od 6 godina ne plaćaju karte, a mlađi od 18 i stariji od 65 godina plaćaju polovinu cene. Metro radi od 5:30 ujutru pa do pola sata posle ponoći. Επόμενο σταθμός, Ανεπιστήμιο. Next station, Ανεπιστήμιο. Na stanicama ćete moći da vidite šta je sve pronađeno prilikom iskopavanja metroa, a možda i naučite nešto novo iz istorije. Za sam kraj, nešto za moju dušu. 10 kilometara od Soluna se nalazi delta reke Vardar i u širem području gde se ova reka uliva u Egejsko more se nalazi veći broj jezerceta bara gde se hrani bogata životinjska populacija. Sve to ne bi bilo neobično da ovde ne možete uz malo sreće da sretnete i jata flamingosa. Da ne zaboravim da kažem da smo smeštaj našli preko Bookinga i to na izuzetnoj lokaciji gdje nam je sve bilo u neposrednoj blizini, dostupno pešaka. Cene smeštaja su i ove godine nešto poskupele, a to vidimo i u ponudama za letovanja 2025. Ovaj smeštaj nam je bio odličan, kao i domaćin, pa sve preporuke za Aristotelus Square Luxury Apartment. Lagano zagrevanje za Grčku 2025 je za nama. Apelujem na nadležne da ispitaju kako Grci računaju vreme, jer ovde dani mnogo brže prolaze. Sumnjam da traju kraće od 24 časa, pa onda i nije čudo što žive po 100 godina.
Stigli smo do kraja videa, pa pretpostavljam da među vama nema onih koji još uvek nisu lajkovali video. Svi oni koji žele da učestvuju u bržem razvoju kanala Hellas Heavens mogu klikom na hvala da izaberu cifru koju bi donirali kanalu. Do novih avantura, pozdrav iz Soluna. Jamas!